Koji je danas datum? 18. 18. Da, znam. Što? Zato što sam danas dobila, sinoć ili danas, jutro sa 18. Kako baš jutro zna? Eto. A šta radiš ti jutro s majkite? Šta? Pa ono, šta radiš? Neću da me vreću. Ništa. Pa moraš pričati, Evi. Ti što spavala? Jesi, isto kao i ti. Spavali smo sve vreme. Dobro, jesmo. Samo sam se ja budila. Spavala smo. Onda sam ustala, popuškala me 30 gret, onda sam došla. Ti si legao ne na svoju polovinu, nego na moju, ja ovoliko mesta imala. Ja? Ja te zagrlila, ti nisam ni osetio i uspavala se. Ti si već spavao kad sam je došla. Ne znam to da sam spavao. Ko ti je napravio ovaj danas? Šta? Ko je napravio ovaj? Kako ja? Što? E šta, kako, šta si? Mleko, Nescafu i ono, Grand, Nesgrand i ovoću vodu, i šećer. Da i tu limanku da bacim u prikavice. Stave dole. Zabranit će trajati jedno. Kaže mi, Janjuš, kaže, svaki dan se neko svađa, kaže. Od pola četiri. Od pola četiri do pola sedam, sigurno. Ne to, nego kaže ovako da se ljupa pali. Ja za stolom rešavam sve što imam van stola, ne konstatujem nikog. Ne interesujem. Kod njima mučki. Koliko ima sati? 10:02. Sad ću 2. Da li ima zvučnik ovdje? Samo.